U centru sela Laćarak, u blizini osnovne škole Triva Vitasović Lebanik, ove nedelje počeće radovi na postavljanju svetlosne signalizacije. Velika frekvencija saobraćaja u glavnoj ulici 1. novembar je, kako kažu, razlog zbog koga su mnogi meštani ovog sela sa nestrpljenjem iščekivali realizaciju ovog projekta. To bi bilo nešto što je najneophodnije u ovom mjestu. Pa mislim da treba. Da je poželjno, što kaže. Ipak tu i gužva, i deca, i škola, i sve. Dobro je da se postavi. Treba i za decu, i za narod, i sve. Bilo bi sigurnije puno kad bi se postavio. Postavljanje semafora na ovom mestu neophodno je prvenstveno iz bezbednostnih razloga, istakli su u mesnoj zajednici sela Laćarak, a brojne saobraćajne nesreće koje su se dogodile u ovoj ulici govore o tome koliko je svetlosna signalizacija prioritet na ovom mestu, pogotovo za pešake. Ovaj deo puta je veoma frekventan, s obzirom znači, da je tranzit, da automobili iz Bosne dolaze ovuda i ukrštaju se dve ulice, tako da se često dešavale saobraćajne nesreće i mala deca bi jel mogla da nastradaju, tako da je zaista značajno da se ovde odradi. Sredstva za postavljanje semafora u ovom delu sela biće obezbeđena od strane Pokrajinskog sekretarijata za saobraćaj.